Budite i ove srede sa nama. Imamo sjajnog gosta. Monika Belucci je rekla, to sam skoro pročitao, kaže... Akademik citira Moniku Belucci. Ovo je jako dobra misla. Ona je rekla, lepota i talenat. To ti je kao kad imaš Ferrari. Ali ti moraš da znaš da voziš, jer možeš i sa Ferrarijem da se zakucaš u zid. Da nam živi, živi rad. Sreda, uveče, 8:05, RTV 1.